Pre početka klipa, obavezno ostavite like na ovaj klip, subscribeujte se na kanal, ako već niste, uključite zvonce kako biste znali kada izlazi sljedeći klip ili live. Također, pridružite se našem Discordu, imate link dole u opisu klipa. Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Danas, kao što vidite, nalazimo se ponovo u House Flipperu. Ne znam tačno koja je ovo epizoda, valjda peta. Već smo na pet epizoda, ljudi moji. Ludilo! Kao što znate, ovo je moja kancelarija. Da, baš i nije neka kancelarija, ali dobro. U prošlom klipu sam vas pitao kako da prodam ovu kao šupu ili šta god da je ovo, pošto smo kupili onu kuću, sredili smo je, znači da prebacimo kancelariju u tu kuću, a ovo da prodamo. Da uzmemo neke parice tamo pa da sredimo cijelu onu kuću, pa onda kada skupimo više para od poslova, uzet ćemo još bolju kuću, a onu ćemo da prodamo i tako ćemo, razumete, prelaziti u sve bolje i bolje kuće. Barem sam ja tako mislio da tako radim, sad vidjet ćemo kako će to da izađe na kraju. Sad prvo ja trebam da skontam kako ja da prebacim, znači ovaj laptop tamo u onu kuću, a ja nemam pojma kako to da uradim. Gledao sam malo na YouTube tutoriale kako bi skonto kako da prebacim taj laptop. Znači, piše da moramo da odemo do te neke kuće koju smo kupili. Znači, ja sam kupio ovu kuću, sredio sam je donekle. I znači, kliknemo Escape i Move Office Here. Ok, znači, evo, izgleda da je to jednostavno prosto tako. Sad stavimo tu laptop, mislim kasnije ćemo mi dodati ovdje nameštaj i to sve. Ali uglavnom, sada nam je ovdje taj office ili ti kancelarija. I sada, kada bi se vratio, znači, nazad onu šupu ili šta god da je, ja bi mogao da je prodam, jel te? Sell the house. Ali, pre toga, prvo ću da sredim ovaj WC i da opremim sa svim i svačim, pošto jednostavno dobit ćemo više para za kuću. Tako da, hajde da sredimo WC, pošto WC i dalje izgleda kao iz Černobila, dok ovo sad ovdje izgleda vrlo profesionalno, ali ovo moramo da sredimo, znači nema tu zezancije. Sad ćemo mi to lepo da promenimo sve pločice. Koje bismo pločice, ljudi, mogli da stavimo? Možda ove, a? Može, može. Uzet ćemo ove, dva komada, mislim da će to biti dovoljno i ajde da stavimo pločice. Jo, ja sam zaboravio koliko ovo sporo ide zapravo. Ne ti kako majstor to rešava, pa nema je. To on laganjeze postavlja ove pločice, znači nema zezancije. Ne znam kakve su ovo rupe, vjerovatno se, aha, tu se stavlja ova tuš kabina. Joj, da, sad ćemo morati i tu sve po jednu da stavljamo. Pa morat ću ja da uzmem još jednu ovo sa pločicama. Da, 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 nećemo mi imati dovoljno. Nema veze. Nadam se da ću uskoro dobiti neki perk point. Šta ćemo dobiti sa tim perkom? Da li da brže stavlja, ili ne znam da li može da stavlja dva zida odjedno. Mislim da to ne može, da je to samo za krećenje. Nemam pojma. Ali ovo ubedljivo najsporiji posao. Okej, trenutno imamo 7.500 evra i sada kada ovo prodamo, ne znam da li to da prodamo na aukciji ili da nađemo kupca, ne znam iskreno kako se to radi, ali skontat ćemo valjda u ovoj epizodi. Također, prešli smo i 14.000 subscribera, tako da ono, džidžera, ljudi, idemo mi lagano na tih 15.000. Okej, morat ću opet da kupim, pošto nećemo imati dovoljno. Ovo se troši ko nenormalno, ali dobro, ostao nam je još malo, tako da ono, neće to biti neki problem. Morat ćemo da okrećemo i oko vrata i oko prozora, da ne zaboravimo. To ćemo u belu boju, obično, ne da tu mnogo mudrolije. Uzet ćemo sada jednu boju, samo da vidimo šta bi mogli da uzmemo, šta sam rekao, pozvamo neku belu boju, tako, bela, obična boja, okej, uzmemo valjak, obojimo ovo sa strane, tako, lagana pričica, to je to, to smo sredili, evo, pogledajte kako izgleda, mislim da izgleda brutalno, sad trebamo još poda da sredimo i da dodamo ove, tati, ja znam, lavabo, tuš kabina, WC, šolja i tako to, ajde da prvo promenimo pod, znači, koje bismo mogli da stavimo, šta bi mogli da stavimo, Ajde, stavit ćemo ove. Neka bude tako to tu. Tako. Šta smo dobili? Dobili smo Handyman. Aha, faster plastering. E, ovo, ubedljivo, ovo stavljamo, znači to je najsporije, bukvalno. Ovaj plastering, to ne znam ni šta znači, tako da to do sada nisam ni radio. Sada, znači, trebamo da stavimo lavabo. Kaže, nema labavu, udri u lavabo. Znači, treba nam mountable sink. Yes. Već smo to stavljali jednom, tako da već znamo kako to ide. Kliknemo tu, ovo navučemo tamo, ovo spustimo dole, maticu spustimo dole, ovdje ista pričica, znači lagano to ide, ovo sada zavrnemo i ovo također, onda stavljamo ove creva ili šta god je ovo, nemam pojma, zavrćemo to normalno sa maticama, ovdje ista pričica, znači mi smo to sad profesionalni majstori, to jeste vodoinstalateri, onda ovo stavljamo, o napred, to tu, to tu, to tu, to tu, ma, e, profesionalizam, iako sad nemam pojma šta trebam da radim, aha, ovo navučemo, evo ga, gotovo, znači džižera.
Znači sada odvrnemo ove šrafove i ovo. Znači sada kupujemo tuš kabinicu. Ovo me zanima kako se ovo sada namješta. Posljedno trebamo nešto zavrćemo, verovatno sva četiri ova. Šta god da je ovo. I šta onda kliknemo to, držimo, stavimo to postolje. Okej, dobro, zanimljivo. Okej, šta sad? Nemamo izvezati. Pa da, normalno za kanalizaciju. Dobro, dobro. Sad šta sad postavljamo? Okej, postavljamo ovo verovatno za tuš. Da, dobro, i šta sad? Nemam pojma. Ja nemam pojma šta radi, kliče sve živo. Aha, gle ove matice. Pa kako su ovo stavili ovako, ni ne vidiš bukvalno. Okej, to postavljamo, šta onda? Verovatno ovo. U koliko su oni detalja ovdje stavili? Postavljamo vrata, stavljamo ovu kvakicu. Dobro. Okej, sad ovo zašrafljujemo. Postavljamo to. Šta je ovo? Nemam pojma šta je ovo. Još jedna kvaka. Okej, stavljamo ove ramove. I sad stavljamo gore ovo. I to isto. Znači mora da se ojača sa ovim šrafovima. Ovo je baš fora. Baš ima dosta detalja, to mi se jako sviđa. Okej, stavljamo. Okej, to je to. Znači ovako otvorimo. I da, ovo baš i nije nešto praktično, ali dobro, nema veze, bitno da smo mi to stavili. Okej, stavit ćemo toilet tako tu. Sad ćemo staviti tu WC šolju. Kako se sada to asembla? Very nice, very nice. Znači stavljam vodokotlić, daska i to je to. Šta? Mislim da ćemo mi nešto unutra to da stavljamo, ali izgleda ništa od toga. Okej, šta ćemo još da stavimo? Znači, towel, radijator, plumbing system, 467 eura. Ajde, stavit ćemo ga tu. Znači, potroših ja sve pare, ljudi moji. Sve pare mi odoše. Towel, radijator. Radijatori nisu ni skupi, nego ti sistemi, to je, brate mili, skupo, haotično, znači. Dobro, ovo se lagano sada zavrne i to sve, mi smo ovo već doktorirali. Znači, stavimo ove matice, ovo, i onda ovo izvučemo i džidžera. To smo završili, evo, WC je gotov, ljudi, znači, sredili smo WC, nema nešto puno prostora. Ne znam ni kako ćete da uđete ovdje, znači, morat ćete preko WC-a da idete, nije baš praktično, ali morali smo tako, mislim. To su kompromisi, jel tako? Okej, to smo sredili, stavit ćemo još vratanca neka ovdje, pošto normalno da WC da bude otvoreno. Mislim, ono, gdje to ima? Pa, stavimo ova obična bela vrata, nema tu puno pričice. Znači, stavimo tako tu, ovo da otvorimo. To je dobro. Znači, vrata, koliko ja vidim, prolaze kroz tuš kabinu. To je onako baš dobro, ova tuš kabina neka, što prolaze stvari kroz nju. Mislim da je to baš lepa stvar. Znači, sada idemo da prodamo ovo. Čekaj. Zaboravio sam jednu stvar. Tu imamo taj switch. Trebamo da uzmemo samo lampu neku da ovdje. Mislim, ba lampu, luster neki ako ima. Mislim, to bi bilo jako lepo da ima neki luster. Boga mi, baš su i neki ružni lusteri, iskreno da vam kažem. Evo, stavit ćemo ovo. Gdje bi to mogli da stavimo? Evo, stavit ćemo tu. A, okej, to je to. Idemo sada da prodamo ovo. Sell the house. Put the house on the auction. Znači, ima 20 metra kvadratnih, dve sobe. Radili smo na ovoj kući sat vremena i 19 minuta. Okej, stavit ćemo na aukciju. Opo! Dobro. Okej. Znači, Dolan Trask. Dobro. Je pobedio. Kaže, ima jednu spavaću sobu, to je perfektno i treba mu separate office. Pa brate mele, mislim ti napravi sebi, šta mene zezaš. Znači, koštala nas je ukupno negde 24.000, a prodali smo je za 28, piše kao profit 6.300. Aha, prodali smo ovo, da. Pa, very nice, znači 6.300 eura smo profitu, može, acceptaj. Čekaj da vidimo da možemo da negošijetamo sa njim. Evo, da plati još 2.000 više, a? Okej, kaže ne u njegovom životu. A pazite koja je slika bila iz one serije, ja ne mogu da verujem. Pa dobro brate, kako ja acceptam sad ovo? Aha, to je to. Potpisali smo ugovor. Evo ga, imamo sada 35.000 opet. Okej. Dobro, ovo je malo bilo meni čudno, prvi put sam ovo radio, ali sada znam za u buduće. Znači, to smo sredili sve. Prodali smo kuću džidžera. Evo, imamo opet 35.000 evra. Sada nam se tu nalazi naša kancelarija. E sad, šta ćemo da uradimo prva stvar? Ajde prvo da stavimo sve te radijatore i te gluposti. A čekaj, mi možemo da stavimo one veće radijatore. Installations. Te jebri one installations, ja sam čorav, znači. E, ovaj big radijator, može to ovdje da se stavi? To, bato, gled ti koliki radijator, to mi daj. Malo promenimo da ne bude samo ni mali radijatorčići, brate. Znači, to nameštaj odmah. E, ovo izgleda brutalno. E, sada ovdje stavljamo, ovdje ćemo staviti običan radijator. Realno, onaj veći radijator nije nešto ni puno skuplji, tako da, šta je skuplji? 5 evra. A imamo 35.000 evra, tako da, šta nam je 5 evra? Ne znam tačno koja je razlika, ali vjerovatno povećava cijenu kuće. Valjda, nemam pojma, možda neko voli velike radijatore. Ovdje ćemo staviti još jedan radijatorić.
onako, lepo se uklapa ovde, moram priznati. Tačno onako koliko treba. Kad se sjetim kako izgledala ova kuća kad smo je prvi put kupili, znači, bože me sačuvaj, a vidite sad kako smo je sredili. Znači, nema, zna se kako to ide, ljudi. Okej, dobro, to smo sve postavili. E, ajde sada da postavimo, znači, u WC-u već one gluposti što sve moraju da se postavljaju. Znači, to smo sredili, WC je sređen u potpunosti. E sad, ajde da dodamo kuhinju ovde, da vidimo kuhinjica šta imamo. Ajde, pa ćemo ovoj nekoj beloj varijanti, a možda ova varijanta, ili možda ova, možda bolje ova. Ajde, stavit ćemo ovo, nek bude, pa nek bude u ovoj boji, možda stavimo ovako crna. Uuu, može, može, ovo mi se sviđa. Tu, trebamo da uzmemo jedan frižider. E, sad, koji da li, a dobro, ovaj beli je jeftiniji, realno, možda bolje njega da uzmemo, da. Uuu, može čak i crna da se stavi, ali neću. Stavit ćemo, evo, stavit ćemo ovako. Uj, to nije čak ni veliki. Ma da, lagano to stane. Džiđara, dobro, jel ovo možda se, aha, to ima otvoreno ovdje. Zašto to ima otvoreno? To ima otvoreno, tako to mi se baš i ne sviđa, olaj, nema veze. Zapravo šta nema veze? Sad ćemo mi to da prodamo. Zašto to ima toko otvoreno? Nije mi jasno, ali dobro. Sad ćemo mi to da promenimo. Znači, evo, stavit ćemo ovo, stavit ćemo sa crnom bojom. Aj, stavit ćemo tako, pa nek bude tu, a ovdje nek bude jedan prazan. Tako, taj ćemo uzeti, stavit ćemo crno dole da bude. A da li može? Aha, tako, ajde, može tako. Uuu, taman sam napravio GG. Ovdje ćemo sada staviti jedan šporet. E sad, da li ima neki jeftiniji šporet? Ovo je baš skup. 200 evra, brate mili. Okej, mislim da je to to, da ima jedino taj. Ne vidim, mislim ima ove ringle i to. Ali daj mi ti šporet, brate mili. Tako, stavit ćemo šporetić tu. Jel može? Hvala. Dobro, imamo sada tu i šporet. E sad, a mogli bi gore da stavimo, znate one. Gdje je ono što ide gore, bre? Oni kabineti gore što se nalazi. Aha. Stavljamo u beloj boji, ili možda crna, a? Možda bolje crna da ima neki kontrast. U bre, što je ovo veliko bre, da li to možda stane ovdje? Vid, može. Fuj, stavit ćemo tako. Aj sad, ovo ne možemo, ovo moramo da prodamo. Ali dobro, ovo ne izgleda loše. Pa stavit ćemo ovo, stavit ćemo to tu, nek stoji. Vid, tako, to je to. Sredili smo i kuhinju i WC, brutalno izgleda. E sad, samo da dodamo ovdje neki luster ili neko osvjetljenje, da vidimo. Osvjetljenje mi se ne sviđa baš u igrici, nisu dodali baš nešto puno opcija. Ali dobro, ajde ovdje bismo mogli da stavimo ovo sa crnim i da uzimo jedan switch, modern, tako. To je to. Okej, ne izgleda loše. Da smo imali malo neke drugačije opcije, izgledalo bi još bolje, ali dobro, i dalje se ja ljudi učim u igrici, ali mislim da nije loše. I WC isto okej, to smo završili. E sad, kako ćemo dnevnu sobu? Okej, vamo će da nam bude gaming room, znači ovdje će da nam bude gaming, a ovdje ćemo da stavimo neki couch sa TV-om možda. Tako. Znači stavimo to tu i ovdje, dobro ovdje ima mjesta da se prođe. Jest da je malo skučeno, ali bože moj, moramo da se snađemo, jel tako? Okej, da vidimo šta imamo ovdje, znači treba nam coffee table. Zašto je ovo ovako skupo, brate meni? Okej, ovo je baš lijepo. Bre, to je toliko veliko. Možda nije na slici izgledalo da je tako veliko. E, okej, ovo može. I stavit ćemo, TV nam treba. Stavit ćemo ovaj, jeste malo skuplji, ali nema veze. Taman staje ovdje, ko poručeno. Okej, možemo i da uključimo TV. I to je smart, nema zezancije. Sad ćemo staviti ovdje neki tepih ili nešto. Edom, šta je ovo? Aha. Okej, ovo nije loše, može, ovo mi se sviđa, znači stavili smo tu TV-ić, dobro. E sad da vidimo, znači treba nam neki luster ovdje, možda ovo, a? Ovo ne izgleda loše, može, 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 sviđa mi se. E sad, kako da ga stavimo, možda ovako, a? Okej, ne izgleda loše, i da uzmemo switch jedan, modern, i gdje bi mogli, mogli bi ovdje ovako da stavimo, može, lepo, osvetli to sve, nije loše, nije loše, sviđa mi se. Bilo bi bolje da ovo može u nekoj beloj boji, negdje ovako, ovako. Krem, ali ne može, nažalost i ovdje baš nema ovo nešto puno mjesta, ali snašli smo se. E, ajmo sada ovdje da napravimo neki gaming room, znači da vidimo koji imamo sto, da je onako neki, da može setup lepe da se napravi. Ajde da provamo sa ovim, da vidimo kako će onda izgleda. Dobro, ako ga stavimo tako tu, tu neka bude laptopić. Nije loš, sviđa mi se ovaj stočić koje imamo stolice. Okej, imamo tu stolicu, ona mi baš i nije neka, ili ima neka na točkiće, onako neka fotelja. Evo ima ova office chair.
Dobro, nije baš neka, ali ok, možda posluži. Tako, stavit ćemo je tu. Uzet ćemo neku lampu. E, ova nije loša, ali opet crna. Dobro, slaže se u 100. Može, neka stane tu, nije loše. Stavit ćemo, dajmo da li ovo može stane. Evo, može. Ništa, stavit ćemo tu biljku. E, stavit ćemo još jedan luster. I sad, koji pitanje? Nemam baš nešto puno opcija što se tiče lustera. Pa ništa, šta ćemo da radimo? Stavit ću ovo, mislim, ovo sve već koristio, ali relativno je ono najlepša kada pogledaš. Nemaš nešto puno opcija. Sad ćemo da uzimo i switchić. Daj mi switch. Ovaj moderni. To, moderni mačko. Totalno si moderna mačko majke mi. To sad izgleda već na nešto. E sad, da li možda da dodamo još neke stvari ovdje? Pa nemam pojma šta bi mogli da dodamo. Možda neku sliku, a? Ima neki pejzaži. Ali ova mi se najviše sviđa. Evo stavit ćemo je tako tu. Možda neki ormar ovdje da stavimo, a? Da vidimo ovo možda. Da li ima u bijeloj boji? Ima. Da vidimo kako to izgleda. E, može, može, može. Neka to stoji tu. Okej, nije loše, nije loše, moram da priznam. Ćemo ovdje sat, e ovo, da imamo koje boje tu svi imaju. Ok, ova crna mi se najviše sviđa. Ubro ovo ovako malo. Zašto ne mogu da stavim? What? Zašto ne mogu da stavim? There is not enough room. Ha? Kaže, nema dovoljno mjesta. Kako bre, nemamo dovoljno mjesta? Fuh, koji bug, šta je ovo? Ok, nemamo dovoljno mjesta. Izgleda sam ja, ljudi moji čorov. Aj, dobro, nemamo dovoljno mjesta. Vidi ovo TV. Ha, aj stavit ćemo tu ovako bez veze. Kao dekoracija neka. Al te nije mi jasno kako ne mogu onaj sad da stavim. Pa ne se koga šiša. Stavit ćemo ovo kao welcome. Stavit ćemo to tude. Evo ovako ćemo stavimo. Lepo to izgleda sve. Mislim da smo sredili ovu kućicu cakum pakum. Znači lagadjeze. Evo to u ovoj epizodi smo se baš naradili. Znači sredili smo ovu kuću do kraja. Lepo izgleda. Evo opet je pravo mrak dok smo mi to sve sredili. Trebamo još sa ovim trimerom da pokusimo ovo. Pa onda mogli bismo i da prodamo ovu kućicu i da uzmemo neku još veću. Tako da ono, laganjeze, lepo napredujemo, moram priznati, biznis grmi. Uglavnom ljudi, to bi bilo to što se tiče ovoga klipa. Nadam se da ste uživali, ostavite like, subscribeujte se na kanal i mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav ljudi!